Analiza rata na Kosovu i Metohiji se može uspešno izvršiti na osnovu analize međusobnog odnosa rata i mira u međunarodnim odnosima uz konstataciju da su strategija i diplomatija u službi politike i obrnuto. Karakter rata na Kosovu i Metohiji tokom 98. i 99. godine takođe se može utvrditi uz konstataciju da je to u početku bio građanski rat, a internacionalizacijom kosovskog pitanja postaje međunarodni sukob. Vođenje rata je u mnogome povezano sa parametrima sile i moći velikih država. Rat i posleratno stanje u južnoj srpskoj pokrajini mogu se okarakterisati kao hibridno stanje između realizma i globalizma, kroz međuodnos između tvrde i meke moći. Počinje još jedna crna hronika. Ja sam Jelena Pejović. Ubistva žena i dece, nasilje nad ženama i decom, već zvuči monstruozno. Još jedna pucnjava u školi, napad na policajca i zaplena 850 kg kokaina. Nastavljena suđenja za najbrutalnije zločine, kao i doživotne presude. Sve za samo nedelju dana. Telo nepoznatog muškarca izvučeno je iz mora u mestu Seferos u Grčkoj, a sumnja se da je u pitanju Radovan Đuročić iz Kikinde koji je nestao 29. maja uveče kada se ukrcao na brod u Atini. Pažnju policije privukla je brojanica na njegovoj levoj ruci kao i sat, odeća i obuća koji odgovaraju opisu koji je dala porodica. Telo još nije zvanično identifikovano, a kako saznajemo, obaveštena je i srpska ambasada u Atini. U četvrtak 15. jula u stanu na Zvezdari pronađeno je telo ženske osobe. Pretpostavlja se da je stradala u požaru. Policiji je prijavljeno da dim izlazi iz jednog stana u ulici Dragoslava Srejovića, potvrđeno je u MUP-u. Policija je u Boru uhapsila 34-godišnjeg P.J. iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilničko ponašanje i neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. On se sumnjiči da je u noći između srede i četvrtka nakon rasprave udarao po automobilu 22-godišnje bivše emotivne partnerke, kao i da ju je izvukao iz vozila i uhvatio za vrat. Takođe je, kako se sumnja, udario i dvojicu muškaraca starosti 39 i 21 godinu koji su prišli kako bi pomogli devojci, a potom je pobegao. Policija ga je ubrzo pronašla u stanu koji koristi, nađeno je oko 200 grama marihuane. Po nalogu nadležnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Žena M.B. tvrdi da je u četvrtak 15. juna oko 10 časova u Mirjevu u Beogradu napadnuta dok je sa petogodišnjim detetom kupovala namirnice u jednoj prodavnici u svom komšiluku. Kako je ispričala za Kurir, ona je ušla u radnju sa elektronskom cigaretom u rukama, što je zasmetalo radniku. Rekao mi je da ne smem da ulazim u radnju sa njom. Nisam stigla ni da odreagujem, a on se već našao ispred mene i uhvatio me za bilicu, pa onda za vrat i počeo da me davi. Pokušala sam da se istrgnem iz ruku napadača, ali me je prilično jako stegao. Moje dete je počelo da se trese na ulici. Nekako sam uspela da mu se iscimnem iz ruku i da potrčim za detetom, pa su u tom momentu i radnici koji su bili u blizini prodavnice primetili da se nešto dešava i prišli da mi pomognu. Oni su nas malo smirili i pozvali policiju. Goran Džonić je po izricanju presude nasilno izveden iz sudnice s obzirom na to da je pobesneo kada je čuo da je dobio doživotnu kaznu zatvora. Prvo je rekao da on to nije uradio, da nije kriv, da hoće da se ubije i krenuo da glavom udari o sto. Sudski stražari su ga savladali i izveli iz sudnice. Advokati oštećenih su zadovoljni ovakvom presudom. Evo i predstavu koju ste danas videli. Optužen je tokom čitavog postupka pokušavao da pravi nekakve predstave, želeći da pokaže kako je nevin i kako on u svemu tome nije učestvovao, ali je na perfektan način danas predsednik veća obrazložio sve dokaze koji su izvedeni. Postupak je vođen efikasno, brzo, bez nepotrebnih odugovlačenja koje su pokušavane u toku postupka i izrečena je maksimalna kazna koju naš zakon predviđa, a to je kazna doživotnog zatvora. Branilac Gorana Džonića po službenoj dužnosti najavila je žalbu apelacionom sudu. Pre par dana sam uložila, pošto je to rešenje ranije doneto, uložili smo žalbu na rešenje o pritvoru, sad ćemo, znači imamo rok 15 dana žalbu na presudu, pa vidjet ćemo kako će da bude odluka apelacionog, odnosno višeg suda.
Predsednik sudskog veća Mirko Drašković, kada je izrekao presudu, rekao je da je ovo monstruozno ubistvo i rekao da je ovo jedina kazna koju je Goran Džonić mogao da dobije za ovako detaljno isplaniran zločin i da je ovo praktično odgovor društva na sve ono što se u Srbiji događa. Toliko za sada o ovoj temi iz Niša. Jedna osoba ubijena je u Prištini u sredu 14. juna oko 20 časova, potvrdila je lokalna policija, a prenosi Klan Kosova. Prema izveštajima Agrona Borovcija, pod parola policije, došlo je do pucnjave. Kako se vidi na snimku sa lica mesta, sve se desilo u blizini zgrade koja je u izgradnji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova antiterorističke grupe posebne jedinice policije u sredu 14. jula locirale su i uhapsile tri pripadnika takozvane kosovske policije u administrativnom pojasu prema Kosovu i Metohiji, daleko u dubini teritorije centralne Srbije. Uhapšeni su u rejonu sela Gnjilica u opštini Raška. Ovoga puta uspešno je sprečen pokušaj takozvane kosovske policije da upadom na teritoriju centralne Srbije izvrše akciju koja po svim parametrima predstavlja teroristički akt u cilju dodatne destabilizacije i eskalacije sukoba uperenog protiv Republike Srbije. Sva tri uhapšena bila su naoružena automatskim oružjem i u punoj ratnoj opremi sa GPS uređajima, mapama i drugom opremom. Ovde se radi o tome da je naša žandarmerija zaustavila očigledno opasan naum terorista koji su sa dugim cevima krenuli put centralne Srbije, prešli administrativnu liniju i sa municijom i ostalom ratnom opremom se našli, dakle, duboko u šumi na teritoriji opštine Raška. Kiša koja je padala tokom čitave noći u gradu na Moravi napravila velike probleme meštanima i gradskog i seoskog područja. Stanovnicima Prvomajske i ulice Kneza Miloša voda je ušla u podrume i pričinila veliku materijalnu štetu. Šteta je velika, kotao mi je u podrumu, bojler, imam dosta nekih stvari, šporeta dva neka. Dvorište je bilo puno vode, kao jezero bilo, oko 20 cm je bilo vode. Imam sreća, te imam ovaj kanal ovde za automobile i mislim da je to neki odušak bio. A mališani koji pohađaju vrtić Boško Buha u čačanskom naselju Košutnja kod jutros će boraviti u vrtiću Neven, jer je voda poplavila njihovo mesto za igru. U dve sobe velika količina vode bila. Direktorka odmah pozvala izvođača radova jer je pre dve godine rekonstruisan u potpunosti krov, da dođe na lice mesta da se popenje, da vidi o čemu je reč. I ustanovili su da je zapušen deo oluka gore iznad te dve sobe koji odvodi vodu i onda su, kad su otklonili to, izašla je ogromna količina vode. Pripadnici sektora za vanredne situacije na terenu daju sve od sebe kako ljudski životi ne bi bili ugroženi i kako pričinjena materijalna šteta ne bi bila još veća. Vršimo ispumpavanje vode, izvukli smo preko 10 vozila da se ne bi oštetile, ali nažalost ima sigurno još toliko koji su ostali pod vodom jer nismo mogli da stignemo na vreme da izvučemo. I apelujem na sve stanovnike da ispred svojih kuća pročiste propuste kako je voda nesmetano otekla, ali velika je količina padavina, znači ni fekalna kanalizacija se nama izliva nije mogla prihvatiti ovo, ni kišna kanalizacija, tako da stvarno velike probleme imamo. Sudeći po prognozi meteorologa i narednih dana nas očekuje nestabilno vreme, a meštanima zapadne Srbije ostaje samo da gledaju nebo i nadaju se toplim junskim danima. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić. Crnogorski državljani kapetan Milan Begović sa Luštice i pomorac Radovan Vujičić uhapšeni su u Australiji zbog sumnje da su švercovali 849,5 kg kokaina. Prema navodima australijskih medija u pitanju je jedna od najvećih zaplena droge ikada u ovoj zemlji, a ulična vrednost zaplenjenog kokaina iznosi najmanje 375 miliona australijskih dolara. Apelacioni sud u Beogradu započeo je javnu sednicu po žalbi odbrane Zorana Marjanovića, koji je presudom Višeg suda u Beogradu osuđen na 40 godina zatvora zbog ubistva supruge Jelene Marjanović 2. aprila 2016. godine na nasipu u Borči.
U apelacionom sudu u Beogradu u četvrtak 15. juna završeno je čitanje presude Zoranu Marjanoviću za ubistvo supruge Jelene Marjanović. Dan kasnije, u petak, iznete su žalbe advokata. Član veća koji je čitao presudu, između ostalog, opet se osvrnuo na činjenice i dokaze vezane za bazne stanice mobilnog telefona okrivljenog Marjanovića i žrtve, kao i u koje vreme je pozvao ubijeni brata pokojnog oca, policajca i Ministarstva unutrašnjih poslova kojima je prijavio nestanak supruge. Vaspitačica maloletne Zoranove ćerke navela je u iskazu da je došla u kuću Marjanovića u 17 časova i 30 minuta, što je se takođe kosi sa izjavom okrivljenog da je on u to vreme bio sa ćerkom na nasipu i zvao policiju da prijavi nestanak. Stoji u presudi koju je pročitao član sudskog veća. U Beogradu u četvrtak 15. juna uhapšen je muškarac koji je automobilom udario policajca i nosio ga na haubi. Incident se dogodio u sredu 14. juna kada je policijski službenik prišao vozilu da ga legitimiše, a zatim je vozač naglo dao gas, udario u policajca i bacio ga na haubu. Vozač je nastavio da vozi dok je policijski službenik bio na vetrobranskom staklu i od brzine spao sa vozila. Teška saobraćajna nesreća dogodila se u četvrtak 15. juna tokom popodnevnih časova u Ivanjici. 22-godišnji mladić izgubio je kontrolu nad putničkim automobilom kojim je upravljao i sa njim uleteo na terasu jednog ugostiteljskog objekta. Tom prilikom teže je povređen jedan muškarac. Mladić koji je izazvao udes izašao je iz obližnje kafane iako su ga savjetovali da ne seda za volan. Stisnuo je gas i izazvao katastrofu. Nakon nezgode pobegao je sa lice mesta, ali ga je policija ubrzo pronašla i uhapsila. Stravična saobraćajna nezgoda dogodila se u četvrtak 15. jula u bloku 44 na Novom Beogradu. Prema informacijama, automobil je pod punim gasom od siline udarca srušio banderu. Ekipe hitne pomoći odmah su izašle na teren, povređeni muškarac koji je vozio automobil. Nakon vesti da je vojni kamion sleteo u provaliju kod mesta Drenovac u petak 16. juna i tragične pogibije starijeg vodnika, oglasilo se Ministarstvo odbrane. U saobraćajnoj nesreći život je izgubio stariji vodnik prve klase Branislav Kovačević iz sastava prve brigade kopnene vojske koji je upravljao vozilom. Trojica pripadnika Vojske Srbije su tom prilikom zadobila telesne povrede koje nisu opasne po život. Oni su zbrinuti u zdravstvenom centru u Vranju. Na lice mesta su izašli organi vojne policije, zamenik višeg javnog tužioca u Vranju i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Stariji vodnik prve klase Branislav Kovačević rođen je 2. maja 75. godine. U Vojsci Srbije bio je od 20. jula 96. Iza sebe je ostavio suprugu i dvoje dece. U teškoj saobraćajnoj nesreći Forda i Audija. U petak uveče kod Bačke Topole nastradao je 40-godišnji vozač Goran P. i 53-godišnji suvozač Đert K. Nesreća se dogodila oko 1 sat ujutru u noći između petka i subote na putu Bačka Topola i Subotica. Do sudara je došlo jer Goran P. nije ispoštovao saobraćajni znak stop kada je došao na raskrsnicu, već je ušao u nju i udario u Audi. Od siline udara oba vozila su sletela na bankinu i tom prilikom iz Ford Fieste ispali su Goran P. i Đert K. koji su od zadobijenih povreda preminuli na licu mesta. U drugom vozilu lakše telesne povrede su zadobile 3 mlađe ženske osobe. Prvi osnovni sud u Beogradu u četvrtak 8. juna potvrdio je optužnicu protiv Uroša Pašajlića zbog nasilja u porodici, ali i zlostavljanja partnerke. Pašajlić se sumnjiči da je 15 meseci držao samu u stanu u Mirjevu u Beogradu bez hrane, vode i adekvatne brige svoju 8-godišnju ćerku, koja je 24. marta pronađena u kadi jedva živa. Kad smo razgovarali sa ljudima koji su videli kako je policija izvela tu devojčicu, oni su rekli da su mislili da je u pitanju 3-godišnje dete, da je ona izneta umotana u ćebe i da je bukvalno izgledala kao dete, kao mala beba, što je svedočila i policajka koja je izašla na teren i koja je odatle iznala. Pomenuti slučaj bio je svetioni koji je stavio akcenat na krivična dela koja su dugo bila u senci, navodno mirnog porodičnog života, u kojem je detinjstvo bilo sve samo nebezbrižno. Ima mnogo načina kako mogu biti zanemarivane. Naravno, od onih nekih najočiglednijih tipa, da nisu hranjena, pojena, da nisu higijenski zbrinute itd. O potrebama dece da žive u mirnoj i stabilnoj atmosferi. Kada se posumnja da je određeno dete zapušteno i zanemareno od strane roditelja ili staratelja, glavnu ulogu igra procena stručnih lica. Kada policija dobije prijavu ili kada tokom svog samostalnog rada dođe do saznanja da je izvršeno zapuštanje i zlostavljanje maloletnog lica, postupa hitno. Prva
aktivnost koju realizuje, pre svega gleda da li je detetu potrebna zdravstvena pomoć. Poziva se hitna pomoć ukoliko je neophodno da se dete na takav način obezbedi. Sledeći korak je poziva se centar za socijalni rad i to po mestu gde je dete pronađeno. Obavlja se razgovor sa članovima porodice, procenjuju se okolnosti života deteta, procenjuju se okolnosti načina na koji roditelj vrši roditeljsko pravo, šta je to što roditelj radi, odnosno ne radi. Uzimaju se relevantni izveštaj od drugih institucija koje imaju posla sa detetom, porodicom i tako dalje. Šta se dešava onda kada su opravdane sve sumnje da je dete zapostavljeno? U situacijama kada se utvrdi da je roditelj ili osoba koja se stara o detetu izvršila krivično delo zapuštanje i zlostavljanje maloletnog lica, policija interveniše po hitnom postupku. Uključuje se osim zdravstvene službe i centar za socijalni rad. Najvažnije je da se osigura bezbednost deteta. Centar za socijalni rad mogu da izmeste dete iz te porodice, da ga zbrinu i u hraniteljsku porodicu, ustanovu socijalne zaštite. Kako nisu uspeli da omoguće sagovornika iz Gradskog centra za socijalni rad Beograd, uputili su dopis redakciji Kurira. Osnovne mere za zaštitu deteta koje sprovodi Centar za socijalni rad su mere usmerene na jačanje pozitivnih porodičnih snaga, a sprovode se kroz Institut porodično-pravne zaštite, nadzor nad vršenjem roditeljskog prava čija je primjena neophodna u situacijama kada roditelji neadekvatno obavljaju roditeljske dužnosti, što ima za posljedicu ugrožavanje razvoja i interesa deteta. Prema porodičnom zakonu, organ starateljstva ima mogućnost da reaguje primjenom dve vrste mera nadzora nad vršenjem roditeljskog prava, preventivnog i korektivnog nadzora. Poput ostalih vrsta krivičnih dela, u Krivičnom zakoniku za zapuštanje i zanemarivanje dece od strane staratelja predviđene su sankcije. Za pitanje zapuštanja deteta predviđena je kazna zatvora od 3 godine, dok je za pitanje zlostavljanja, odnosno za taj oblik krivičnog dela, predviđena kazna zatvora od 5 godina. S obzirom da se radi o krivičnim delima koja su usko povezana, teoretičari neretko govore da je zapuštanje maloletnih lica početni vid nasilja nad njima. Postavlja se pitanje koje su razlike između zapuštanja i zlostavljanja dece. Svako zapostavljanje, dakle, jeste početak onoga što kao što ste i rekli, u nastavku je zlostavljanje. To ne mora uvek da bude pravilo, ali to nekako jeste povezano. Ukoliko dete nema dovoljno roditeljske pažnje, znači nema dovoljno brige, ukoliko mu nije obezbeđeno da uživa spektar svih dečijih prava, dakle, ono jeste zapostavljeno. Pod ovim zanemarivanjem deteta, odnosno zapuštanjem, podrazumeva se grubo zanemarivanje roditeljskih dužnosti, gde se pre svega misli na dužnost zbrinjavanja i vaspitavanja deteta, pa usled toga dođe do zapuštanja deteta u njegovom vaspitanju, dok se pod zlostavljanjem podrazumevaju svaki oblici zlostavljanja, dakle pre svega fizičko, psihičko zlostavljanje, prinuđavanje dece na rad, preteran rad, rad koji ne odgovara njihovom uzrastu. Da je zanemarivanje dece postalo svakodnevna pojava govore i statistički podaci. Godišnje se prosječno prijavi oko 40 ili nešto više od toga krivičnih dela koje izvrše roditelji ili staratelji prema svojoj deci. Naravno, znači, mi registrujemo negde oko 60 maloletnih lica koji su oštećene izvršenjem ovih krivičnih dela. Gde škripi u sistemu kada je u pitanju ovakvo krivično delo i kako stati na put istom? Apel je da se što više koristi ova nova platforma koja zaista omogućava da u jednom trenutku vidite ko je sve iz sistema dobio prijavu i da između sebe sistemi komuniciraju ili da se građanima i pre svega deci pruže šansa da se uvek obrate kad god smatraju da im je potrebna pomoć. Ne bi trebalo da nam bude deviza tuđe dete, tuđa briga, nego da obratimo pažnju na svu decu, pa i komšiluk i šira familija. Sa ratnim godinama došlo je do porasta kriminala, a sami kriminalci neretko su bili nedodirljivi. Tokom 90. godina prošlog veka na beogradskom asfaltu pojavile su se figure od kojih je ceo grad strepeo. Te figure su i danas popularna tema gradskih urbanih legendi, ali i društvenih mreža. On je bio svojevrsna linija otpora na bahatost ljudi čija je moć počivala na oružju i zaštiti tadašnje policije. Kao mladić koji se bavio sportom, počeo je da radi na ulazima klubova i tako je upoznao mnoge, gotovo sve poznate Beograđane, čija su imena punila stranice Crne hronike
i ratne izveštaje iz Hrvatske i Bosne. Svoj posao je, kako sam kaže, obavljao profesionalno i bez izuzetaka, ne dozvoljavajući ikome da krši pravila kluba. Osim u klubovima, jedan period života proveo je i kao telohranitelj Vojislava Šešelja. Poštovani gledaoci, gost emisije Crna hronika je Milorad Tomić. Gospodine Tomiću, dobroveče, dobrodošao u emisiju Crna hronika. Dobroveče, bolje vas našao. Vas zovu Toša. To vam je nadimak, to sam pročitala. Odrasli ste u Beogradu, bili ste vrhunski karatista sa medaljama. Završili ste prvu beogradsku gimnaziju, odrasli na Dorćolu, na vreme odslužili državi Jugoslaviji vojni rok, vratili se nazad kući, upisali državni pravni fakultet na Univerzitetu u Beogradu. I kako dolazi do toga da odlučujete da počnete honorarno da radite i to baš na vratima beogradskih klubova? Šta vam to donosi? Klubovi su tih 80-ih godina, krajem 80-ih i početkom 90-ih, kada vi započinjate karijeru, bili negde epicentar svih gradskih dešavanja, ali svojevrstan magacin oružja, pa i kasnije regrutni centar za dobrovoljce za ratište u Hrvatskoj i Bosni. Pa da, s time što je, kako sam počeo i kako me zainteresovalo kao studenta i kao sportistu, pa to nije bilo teško, zato što taj posao tada u to vreme je bio ekstra dobro plaćen, jer je malo klubova bilo u Beogradu. Samim dolaskom na takav posao, da biste ga dobili, vi ste već morali da imate nekakav pedigre, tipa izuzetan sportista, poznati i u krugovima tih mangupa na ulici. Ja kao neko ko je imao 20 godina, sam bio prilično motivisan da se dokažem i na tom polju i sada, naravno, pošto je bilo nekoliko klubova tih privatnih u Beogradu, da ne kažem, ajde, 10-15, da mi je imponovalo da radim taj posao. Taj posao je, između ostalog, i privlačio određeni krug svakojakog sveta. Znači, sa vama su morali da budu dobri i estradni umetnici, i glumci, i čak i intelektualci, profesori, i stranci koji su još u to vreme pokušavali da ostvare neke svoje ambicije u tadašnjoj Jugoslaviji. Tako da je taj posao u to vreme bio prilično atraktivan. Nije mogao uopšte svako da ga radi. Moglo je na prste da se nabroji nekoliko ljudi koji su držali u to vreme u svojim rukama taj posao. Pa kao i dan danas, šta su bile predispozicije? Da budete fizički spremni, da budete iz određenog dela grada, da vas ljudi poznaju? Pa dobro, kao i dan danas, u principu da. U principu da. S time što opet insistiram da je tada bilo jako malo klubova, a opet je se mnogo vežbalo i treniralo. Tako da je konkurencija eventualno bila isto kao i danas, prilično jaka, s time što bih ja ipak današnje vreme opredelio kao vreme za taj posao na vratima, gde taj posao mogu da rade i ljudi koji nisu kalibar da ga rade. Znači, nije dovoljno da vi budete neko ko ne izlazi iz teretane i da imate, ne znam, nijakakve fizičke dispozicije, vi morate imati i mentalnu dispoziciju. Tada ste imali samo jednog čoveka na vratima, eventualno još jednog da mu pruži asistenciju. Sada morate imati i frontmana, i dormana, i ekipu koja radi na samom ulazu, i ekipu koja radi unutar lokala, jezikom. Šta je taj frontman i hostman morao da uradi? Na šta je taj čovek morao da bude spreman? Pa mora prvo da bude kulturan i fin. Prvo je to morao da bude. Ali onda na neke izazove je morao da adekvatno odgovori. Znači, sa jedne strane je morao da bude kulturan i fin, da ne kažem da zna bar dva jezika da govori strana. Ja sam konkretno znao engleski i francuski. Sa jedne strane, na tu finoću koju pokazujete kada dočekujete nekoga, morate da budete jako brutalni kada vam je u pitanju sama pozicija tog posla. Znači, vi kada dođete u konflikt sa određenom strukturom ljudi, vi ne možete da imate razumevanja niti finoće za njih, a što moram da istaknem tada, nešto ni policija se mnogo nije mešala u rad ljudi na vratima, koji su prilično korektno obavljali svoj posao. Koja su vaša ovlašćenja bila tih godina, tokom 90-ih godina? Da li vas je nekada
kao što su i danas slučajevi da li je neko protiv vas podneo tužbu za nanošenje lakih ili teških telesnih povreda. Nikada. Naneo sam lake telesne povrede, možda i teške nekome. Meni u to vreme je pretila opasnost i od obračuna vatrenim oružjem i od fizičkih obračuna. Međutim, u vreme 80-ih ja još uvek ne doživljavam neki, da ne kažem, nijedan poraz na tom poslu, fizičke prirode, mentalne svakako ne, a 90-te su donale kasnije neku vrstu veće pojačanog intenziteta opasnosti. A pitali ste me još i kako je policija reagovala, znači oni se nisu mešali uopšte u naš posao na vratima, jer nema potrebe ako vas niko ne tuži. Praktično tada su telesne povrede isto bile krivično delo, isto kao i danas, ako se tu ništa nije promenio, niti ih išta drugačije tretira. Ali se taj neki kodeks koji je postojao između sukobljenih strana podrazumevao da taj koji je tu konsekvencu povukao, da je on tu konsekvencu i zaslužio. Gospodine Tomiću, zašto sam vas pitala da napravite tu paralelu i iz kog razloga sam vas pitala koja su vaša ovlašćenja? Obzirom na to da radite od 83. godine i radili ste kao obezbeđenje do 2018. godine. U kom trenutku dolazi do naglog povećanja brutalnosti i povećanja ovlašćenja obezbeđenja beogradskih klubova i splavova? Ja sad zbog porodica ne mogu da spominjem imena, i vi i ja ih znamo, koliko je mladića ubijeno od strane obezbeđenja u klubovima i ispred klubova. Pa vidite, eto, tome se radi. Kodeksi su i potpuno iščašeni, znači da ne kažem da ne postoje. Dok je tada, u 80-ih, pa eto, možda početak 90-ih, kada su počeli ratovi, uneo velike promene i kad su počeli klubovi da džigljaju, ne samo u Beogradu, gde ih je bila poplava. Ja mislim da i u celoj Srbiji i u nekim većim mestima su ljudi pokušavali na taj način da tim noćnim životom probiju te barijere psihoze ratnih dejstava. I pojava teških droga kojima je olakšan put put ka masama kojih nemilice konzumiraju tih 90-ih, govorim konkretno o kokainu koji je ušao u Srbiju tada. Njega nije bilo 80-ih godina na tržištu narkotika. Kokain ulazi na velika vrata, samim tim ta stimulacija organizma biva intenzivnija i konzumiraju ih pretežno gosti. Sada u ovim 2000-im i koliko vidim, konzumira i koliko sam imao prilike da ne vidim iz daleka, nego iz bliza, konzumira ih i sami radnici obezbeđenja. Stresan posao, treba izdržati celu noć, više to ne može nikakva motivacija da ispegla, jer jako su malo plaćeni za ono što rade. Dok sam ja bio ekstra dobro plaćen, to mi je bila još jedna motivacija. Kada ste me za motivaciju pitali, mada je ona bila na poslednjem mestu, jer sam imao novca koji sam zarađivao i na druge načine, i legitimne i nelegitimne, poplava tih substanci, do čega će dovede? Gde će oni da se konzumiraju nego tamo? Najprirodnije mesto je tamo gde je provod. Ko će da ih konzumira? Namena im je da im ih da konzumiraju gosti. Međutim, i neki put i neki od ljudi koji rade na tim pozicijama na vratima, zbog stresnog posla, zbog provođenja puno vremena u stresnoj zoni, zbog sticanja samopouzdanja, i oni koriste isto. Gospodine Tomiću, kao što ste malo pre i sami naveli, odrasli ste na Dorćolu i negde je bavljanje vašim poslom bila, uslovno rečeno, stvar uličnog prestiža.
Vi ste tom prilikom, pogotovo u 90-ih, bili u situacijama da upoznajete celu tu paradu likova čija su imena punila stranice Crne hronike. Sa nekima ste postali prijatelji, a nekima ste se našli na meti obarača. Kao, na primer, tada 21-godišnjem mladiću s Novog Beograda koji je imao debeo policijski dosije, Mihajlo Divac. Do sukoba je došlo, uopšte nije došlo mojom krivicom. Došlo je krivicom momka koji je radio sa mnom na vratima. On mi je pričao bukvalno sve o toj ekipi s Novog Beograda. Ja još uvek nisam bio upoznat tačno toliko u detalje. Međutim, kada sam ih ja prilikom njihovih dolazaka zapazio, kada sam vidio i koja kola voze i zapamtio tačno ko je ko, taj momak je jednom prilikom zabagovao i nije hteo da pusti jednoga od braće u klub da uđe. Ja sam intervenisao tako što sam hteo da pustim čoveka da uđe, međutim, Mihajlo je to pogrešno shvatio i udario me sa leđa pesnicom uvo. Ja sam se okrenuo, e sad, došao sam u sukob, oni su svi izvadili pištolje, to se završilo tako što su oni odustali od pucnjeve, međutim, ja sam mislio da je zaista to, da će to neminovno da me snađe. Ipak oni su bili poznati po tome što pucaju. Ljudi koji mene ne poznaju iz tog doba sigurno da mogu da se pitaju, ali oni koji me poznaju iz tog doba sigurno su uopšte ne pitaju kako sam izdržao udarac. Pogotovo to ne. I kako sam tako ušao u taj sukob, a da sam izašao nepovređen. Kažete, znali ste ko koji je automobil vozi i znali ste tačno ko je ko. Da. Kako se tada unosilo na oružanje u beogradske klubove? Ko je mogao da unese, a ko ne? Ko vam je javljao da propustite nekoga i ko je prosto bio pod zaštitom države, pod zaštitom policije? 90-ih nam niko ništa nije javljao. Tad su svi nosili i unosili oružje, nikakvog pretresa ni za koga nije bilo. A zašto ste to dozvoljavali? Pa zato što kad ne bismo dozvolili, mi bismo bili ti koji bi sigurno bili lišeni života. Zato smo mi odgovarali tako što smo i mi nosili oružje na vratima. Ili nam je bilo negde jako blizu na dohvat ruke. Nisu baš svi hteli ulazili sa pištoljima zato što su hteli da pucaju. Dolazili su sa pištoljima zato što je bio to deo ratnog folklora u Beogradu. U Beogradu ste mogli da nađete bilo koji tip oružja koje je tada koristila tadašnja JNA. Recimo, tamo i kada su počeli pretresi u nekim klubovima, moja tadašnja devojka je unosila tri pištolje za mene, sva tri iza pojasa. Dva moje i jedan njen. Jer takvo je vreme bilo. Tada su meni pretile takve opasnosti da je meni trebao jedan pištolj za odbranu, drugi za podršku i eventualno, pošto sam naučio nju da puca, da me podrži u toj razmeni vatre. Naučili ste nju da puca? Pa da. Da bi zaštitila svoj i vaš život? Ona je izrazila želju da nauči da puca, a ja sam je naučio. U jednoj od vaših izjava primetila sam da hvalite Arkana Željka Ražnatovića iz ugla njegove discipline prema vojsci. Kada ste ga prvi put sreli? U Dorćolskom saloncu, kada vas je prijatelj doveo da ga upoznate prilikom kockanja. A kada ste ga onda sretali i kakav vam je odnos bio sa njim? Da li ste možda bili deo garde? Ne. Da li vas je ikada pitao da budete deo garde? Ne. Kako ste onda znali da on lepo disciplinuje svoje vojnike i da se oni dobro ponašaju na ratištu? Pa, zato što sam ih sretao u raznim situacijama. To je stvarno bila vojska. Konkretno, prvi put kad sam video njegovu gardu, to čak tada nisu bili ni tigrovi, ni super tigrovi, tada još legija nije ni došao. Prisustvovali smo sahrani dva dobrovoljca. Jedan je bio... Išli smo na sahranu dva dobrovoljca sa Vojislavom Šešeljem. Jedan je poginuo i sahranjen u Crnoj Travi, a jedan je poginuo Lavandinović. On je bio pripadnik i naših jedinica, a pridruživao se u akcijama i Arkanovoj dobrovoljačkoj gardi.
I tada su oni došli da mu daju počast ovde na Bežanijskom groblju, da ovaj, jednostavno došli su vozilima koja su bila parkirana poput vojničkih na poligonu, onako pod konac. Pod konac. Mislite da je to odraz discipline? Naravno, i to. Apsolutno i to. Jer služio sam vojsku i znam šta je disciplina, znam šta trebam da gledam na kolima, da nije to samo parking. Dalje, njihove uniforme su bile besprekorno opeglane, besprekorno, mada joj dolaze sa prve linije ratišta, ti konkretno. Znači, oni su morali da se lepo, ne samo za taj dan, nego da izgledaju tako svakog borbenog dana. I ne verujem da su mogli svakog, ali znam da im je disciplina bila na jako, jako zavidnom nivou. Što se tiče vojničke discipline, kao vojnika koji kaže razumem, pozdravi i ne komentariše ništa. E sada, kada ih je obučio kasnije i Legija, mogu da zamislim samo kako je to bila mašinerija. Govorili smo i o tome, već i u uvodnoj najavi, da su pojedini kriminalci iz tog vremena, visoko pozicionirani ili srednje pozicionirani, imali zaštitu policije. Kako? Šta vam je bilo neobično? Pa, znate šta, ja nisam naiku da me policija štiti. Ja sam naiku kad nešto zgrešim da me policija juri. I meni tu nešto nije bilo jasno. Međutim, kada sam prvi put došao u poziciju da budem zatvoren fizički, ja sam shvatio da neki tu program postoji i da mora da se sarađuje sa policijom da bi se neke svoje ambicije ostvarile. Znači, vi ako hoćete da se bavite kriminalom, vi na drugoj strani imate policiju kao suverenu snagu što se tiče stepena moći, koja će da vam stavi šapu na glavu i kazat će, druže, ti možeš da se baviš time onoliko koliko te ja pustim, a ja ću da te pustim onoliko koliko ćeš ti meni da kažeš. Znači, saradnja između policije i kriminalaca je postojala i ja sam to video jednom prilikom kada sam bio pritvoren, da sam shvatio da ukoliko hoću da radim bilo šta što se kosi sa zakonom, da ću da snosim ili debele konsekvence koje mi se ne isplate u životu uopšte, da robijam 100 godina za gluposti, ili ću morati da budem takav čovjek koji će biti u stanju da prokaže najboljeg prijatelja, koji se bavi eventualno isto nekim vidom kriminala. I verujte mi da je tako. Apsolutno. Od najsitnijeg kriminalca koji je kriminalac po profesiji do najkrupnijeg, svi sarađuju policijom što se tiče te razmene informacija. Sad, da li će oni morati baš uvek da cinkare nekog iz svog najbližog okruženja ili će možda moći neku uslugu da učine u rangu neke izrazmene nekih viših informacija tipa obaveštenih službi, ja to ne znam, nisam bio na tom nivou, ali pretpostavljam da jaki kalibri u kriminalu imaju i takve izvore informacije i da zbog toga uspešno sarađuju i sa istražnim organima i sa državnom bezbednošću i sa obaveštenim službama širom sveta. Kako dolazi do toga da u periodu 90. godina i to u ono vreme kada je Vojislav Šešelj držao govore da Hrvate treba ubijati zarđalom kašikom, vi budete deo njegovog ličnog obezbeđenja? On nije imao neku odgovornost. Komandnu. Komandnu, da. To ne može čovjeku da se pripiše, ali da je bio u tom patriotskom naboju, jeste. Znači, meni je zbog toga na prvom mestu mi se svidao zbog toga. Ja sam njega gledao kada je se utrkivao sa Slobodanom Miloševićem za mesto predsednika države i tad sam glasao za njega. Od 100.000 ljudi ili šta je, ili za njegovu partiju, ne znam ni ja, jer svi su ostali glasali, ne znam ni ja, za nekog drugog. I sticajem okolnosti, ja sam njega upoznao. Meni je bilo, recimo, onako impozantno što je on najmlađi doktor nauka u bivšoj Jugoslaviji, što je fakultet završio za 2,5 godine, što je držao ta predavanja o srpskom nacionalizmu u tadašnjoj još uvek Jugoslaviji, a držao ih je širom Australije i Amerike.
Da li je, gospodine Tomiću, u tom trenutku, početkom 90. godina, i to da vi budete rame uz rame sa Vojislavom Šešeljom, da li je i to negde bila stvar imidža, zato što su eto, poznati beogradski kriminalci poput Đorđa Božovića Giške i Aleksandra Kneževića Kneleta bili rame uz rame sa Vukom Draškovićem? Vukom Draškovićem, ma ne. Moj motiv uopšte nije bio, te prirode. Ma kakvi, to mene uopšte nije interesovalo. Ovoj Giški svaka čast i pokoj mu duši, ali ovoj mene oni nisu ništa impresionirali specijalno da ja sada... Mene impresionirao Šešelj, ali nije me impresionirao, nije mi bio stav pomodarstva da budem kod njega ja ter neki telohranitelj, šta više to se slučajno desilo. Jedan momak iz obezbeđenja je zabagovao ili je meni tako rečeno, da je zabagovao i ja sam prosto samo upopunio tu prazninu koju on ostavio. I uspešno sam je popunio, popunjavao sam je 20 godina kasnije. Ajde da ne kažem 10 aktivno, baš za njega, lično. Na vratima srpskih klubova radili ste od 1983. godine, zaključno sa 2018. godinom. To je 35 punih godina radnog staža. Da, samo koji se ne uplaćuje, da. Ne znam koliko može biti kratak vaš odgovor, ali šta se, kada govorimo o beogradskom noćnom životu, kada govorimo o gostima iz tih beogradskih klubova, šta se za 35 godina promenilo? Pa vidite, ja kada sam napravio tu pauzu na vratima klubova, jer sam radio i kao bodyguard Šešelja, Vojislava, ja sam doživeo pravi kulturološki šok kada sam se vratio na taj isti posao sa svojih nekih 50 godina. To je bilo kao da sam ušao u zonu sumraka, verujte mi. Govorim sad o ekskluzivnim mestima na kojima sam radio, da ih ne imenujem. Imate stolove na kome se nalaze kible najskupljeg šampanjca, Moeta i Perignona, Kristala, Dom Perignon, Moet i Kristal, oni viski, već to je ono uobičajeno da su najstariji mogući, da li crni Johnny Walker, da li ovo, da li ono. I sada onaj ko zauzme takav sto ima nekakav status. To se podrazumeva. Kada sedne za takav sto, za njega je svo to piće već plaćeno. Mislim, ne radi se o maloj sumi novca. Takvih stolova ima u jednom većem klubu tog kalibra sigurno jedno 50-ak. To su se pare i lože. Za takve stolove se angažuju devojke koje se zovu u roku od bukvalno minut kada taj neko sedne, pa se kontaktira neka devojka koja će da bude tu sa njima za tim stolom i pravi društvo, koje vrhunski izgledaju, intelektualne sposobnosti ne znam, možda neki od njih govore jezike, nemam pojma, ali u roku od minut se one iskontaktiraju, u roku od 15 minuta one su tu za tim stolom, u toj loži, u tom separeu, u tom... I tako, eto, sad ne znam, ne ulazim u to, ko je njih zvao, ko je za taj deo posla zadužen, kako se s njima uopšte stupa u kontakt, šta oni posle rade kad odu odatle. Uglavnom, kad ih ja gledam, one zabavljaju goste i piju to piće koje je preskupo i tako. To je što se promenjalo. Dalje promenjalo se to što je u svakom klubu dostojan bilo koji narkotik. Kada sam radio baš na splavu jednom dole na Ušću, bili su dostupni ekstazi, čak je kada sam se u izvesnim periodima radio na nekoliko mesta, pa sam dopunjavao svoje prihode povremenim radom u klubovima koji su u sklopu tih lokala, splavova o kojima pričam, gde su se održavale neke rave, žurke i to. Samo obezbeđenje prodaje narkotike. To nije nikakva tajna. I ja to javno i kažem. To svi znaju. Mislim, svi znaju. Kad kažem svi znaju, to znači niko ne zna.
Ne, samo ne želim da apostrofiram klubove. Nije meni frka što će to, nego što bukvalno bilo gde da odete, gde je takva vrsta provoda, bez problema ćete naći bilo koju vrstu nekog sredstva za opuštanje, da ne kažem, ili za neko podizanje raspoloženja koje će da vam obezbedi neko iz obezbeđenja kluba, neko poput mene. S time što ja to nikada nisam uradio i nikada ne bih uradio. Da li se starosna granica gostiju pomerila u odnosu na 90. godine i na kultne beogradske klubove? Starosna granica? Pa da, dođe vam devojčica koja ima 15 godina sa društvom koje isto izgleda kao da ima 15 godina, ali koje izgledaju kao da imaju 20 godina. I oni uđu, tako su obučeni, tako našminkane, tako ozbiljno izgledaju, da vama kad dođe roditelj posle na vrata i pita vas šta ovo, kako ste uspeli uopšte da mi pustite ćerku koja je maloletna, vi stanete i gledate i onda malo drugačije posmatrate stvari i rezonujete, jer ne možete baš da dozvolite gaf toliko kalibra da vam dete od 15 godina uđe u klub gde će da pije alkohol i eventualno nešto mu se još uvali drugo što ono zatraži da proba ili ne zatraži, nego jako velika odgovornost tu, zaista. Hvala vam na večerašnjem gostovanju u emisiji Crna hronika. Hvala lepo vam, drugi put. Poštovani gledaoci, gledali ste još jedno izdanje Crne hronike. Vidimo se za tačno nedelju dana.